Na početku konferencije za medije poverenici Srpske napredne stranke u Šapcu istakli su da ta stranka spremno dočekuje predstojeće izbore jer ima dobre političke rezultate. Podsećaju na uspehe koje je Srbija ostvarila poslednjih nekoliko godina, poput izgradnje autoputeva, povećanja prosečne plate i drugog. Ipak, kaže poverenik Boban Birmančević, takve rezultate osporavaju ljudi poput Nebojše Zelenovića koji ništa nije uradio u svom gradu. Za 20 godina nisu uradili niti jedan metar vodovodne mreže, pominjemo 42 sela, a pričamo u 2020. godini, koji nemaju vodovodnu i kanalizacionu mrežu. O autoputu su mogli samo da sanjaju, a upravo zahvaljujući Aleksandru Vučiću imamo početak izgradnje autoputa Ruma-Šabac. Podsjetit ću građane, 22 km autoputa Ruma-Šabac, novi most preko reke Save i brza saobraćajnica od Šapca do Loznice, ukupna investicija 467,5 miliona evra, i to je upravo politika rezultata i politika Aleksandra Vučića. Poverenik Aleksandar Pajić ističe da Šabac, za razliku od ostalih delova Srbije, još uvek tapka u mestu kada reče o rekonstrukciji gradske bolnice, jer se gradska uprava nije pomerila od idejnog rešenja. Mi godinu dana znamo da Nebojša Zelenović laže, jer ništa nije uradio za taj projekat, nije ga čak ni poslao, a rekao je da direktno predsednik to koči. Znači, suočavamo se sa lažima Nebojše Zelenovića sve ovo vreme, a jednostavno on ne želi da se uđe u rekonstrukciju, jer grad, to nije pod ingerencijom grada i on smatra da bi to bio neki politički prosperitet Srpske napredne stranke. Odluka Nebojše Zelenovića da posle nekoliko meseci zagovaranja bojkota ipak izađe na izbore i njegov odlazak iz Saveza za Srbiju, početak je raspada te koalicije, smatra jedan od poverenika Radivoje Mićić. Uvidevši da je njihova ideja o bojkotu propala, da je doživjela neuspeh, oni su to sami shvatili. Traži se odstupnica i traži se, već se sad traži opravdanje za propast bojkota koji je neminovan i definitivan. Mi u Šapcu se radujemo što će gospodin Zelenović izaći na izbore, verujte. I to govorimo unazad nekoliko meseci. Zato što hoćemo da građani Šapca svojim glasovima pokažu gde je čije mesto ovde. Gde je mesto Dušana Petrovića, Nebojše Zelenovića, a gde je mesto Srpske napredne stranke. Šabački naprednjaci poručuju da veruju u svoj uspeh na predstojećim izborima jer su, kako zaključuju, građani svesni lošeg vođenja grada i upravljanja njihovim novcem.